I pozdrav svima ljudi i u ovom klipu pokazat ću vam kako složiti Rubikonovu kocku. Znači evo vidite, to je ta čuvena Rubikonova kocka i sada, znači ovako izgleda original Rubikonove kocke. Znači gore ima belo, preko puta ima žuto, plavo, preko puta je zeleno i crveno. Ako nemate tako, nema veze, znači samo radite isto što i ja. Znači, sada ću ja ovu kocku rasturiti, ovako. Evo ovako. Znači, prvo što treba da uradite, okrenete na ovu stranu, da vam je ovde gore ta bela. I znači, prvo što radite jeste ovo. Morate, kako je, tu je crvena, ovde je bela i vi morate nađete crveno-belu. Sad, na primjer, nađete, evo ovde, na primjer, ajde stavimo ovako tu negde. Znači, onda okrenete ovaj tu deo ka dole i stavite ovaj tu, okrenete donji deo da bude ka crvenoj. I onda ga samo okrenete gore i dobili smo to. I tako uradite na svima. Znači, evo je ovde zelena, okrenemo, podignemo. Onda narančasta. E sad, u slučaju ako vam je ovako, znači, samo okrenete ovako i okrenete ka gore. Onda plava, znači okrenete ovako i okrenete gore. U slučaju da vam stoji nekako, ne znam ja već, ovako nešto, ne ovako. I sad, ako vi pomerite, dobro, nisam našao dobar način, ali ako vam stoji, na primjer, ovde negde, vi spustite to, okrenete ka ovamo i podignete i onda to uradite, da ne biste poremetili ovo drugo. I sada nalazimo ove ćoškove. Znači, ako je ovde crveno-zelena i ovde bela, onda nalazimo crveno-zeleno-belu. Znači, crveno-zeleno-bela, crveno-zeleno-bela. Evo je, crveno-zeleno-bela. Dovedemo je tu i onda samo okrenemo ovo, spustimo ovo, vratimo to i dignemo gore. I sad tako uradimo kod svakih. Znači, to je ta, spustimo, okrenemo, podignemo. I ovde spustimo, u ovom slučaju pomerimo, spustimo, vratimo, dignemo. I složili smo celu belu i s time smo složili ceo ovaj tu red. Sve sa ovim tu. Znači mora da bude tako. Sada slažemo ovo. Te tu delove. Sad ovo je već malo komplikovanije. Znači, tražimo na primjer zeleno-crveno. Znači, ili ajde evo, narančasto plavu smo već našli. Okrenemo tamo da bude ovako. I sad idemo. Okrenemo, spustimo, vratimo, podignemo, okrenemo kocku ovako. Okrenemo, spustimo, vratimo, dignemo. Onda idemo sledeću. Naprimjer, idemo ovako. Okrenemo, spustimo, vratimo, dignemo, okrenemo ovako, ovako i ovako i ovako. I tako uradimo i na ostalima. Znači, pošto je ovde je ova koja nama treba ovde. Mi, na primjer, sad, lako ćemo, ako nam je ova ovde, a ta nam je tu. Znači, slobodno uradite taj isti algoritam i ako dovedete ovde neku koja ne treba, to je nebitno. Znači, i sada ćemo ovu dovesti ovde, tako što okrenemo, spustimo, vratimo, dignemo, okrenemo kocku tako, spustimo i samo to. Znači, ostaje nam ovo i složili smo taj tu deo. I ovo je sad poslednja. Okrenemo, spustimo, vratimo, dignemo. Tako. I kao što vidite, složili smo ceo taj tu deo. Sada, ako vam je kocka ovako, okrenete na drugu stranu. I kao što vidite, meni je tu već ovako crta. Vama možda bude ovako L, ovako. I možda vam bude samo jedna tačka. Ako vam je, na primjer, tu ili tu, to je nebitno. A može i odmah da vam bude krst. Ali pošto je meni ovako,
Ja sad samo, znači vi ako dobijete ovaj kao minus, morate držati kocku ovako. Ako dobijete L, držite kocku da vam bude ovako L. Ako držite ovako da vam bude L, algoritam neće uspjeti. Znači, ako je tačka, onda je nebitno. Znači, idemo ovako, dignete, vratite tamo, spustite ovo, vratite, podignete, spustite i ovako. I dobili ste ovaj krst. Sad, ako niste možda shvatili, ja ću sad uraditi brže taj algoritam. Znači, evo, i dobio sam ja sad taj L. Sad radimo ovako, dignemo, krenemo, spustimo, vratimo i uradimo ovo. I dobili smo taj minus. Znači, okrenemo, podignemo, idemo tamo, spustimo, okrenemo i vratimo ga. Da bi bela bila takva. I dobili smo ovaj x. I sada, znači, moraju, pošto su meni svi ovi ovako, mora svuda da bude ovako cijela crta. Ali pošto je meni svuda tako cijela ta crta, znači ja ću da uradim algoritam isti taj, samo da bi ga rastavio. Znači evo, kao što vidite, sada mi je ovako. Znači imam tu i tu. Znači imam samo te dve. Vama može se desiti da imate ovde i ovde. I onda radite ovako, da vam jedna bude tu, a druga tu. A ako vam je u slučaju ovde i ovde, onda stavite ovako, da vam ovde bude jedna i da vam pozadi bude jedna. I radite ovaj algoritam. Podigni, okreni. Spustiš, okreneš, podigneš. Samo sekundu. Okreneš i spustiš. I onda opet okrenete ovaj gornji deo. Sada svuda imate ovaj minus. Ovako. I plus u stvari. Svuda imate ceo plus. I gore isto. I sada ide najteži deo sa ovim ćoškovima. Znači, vama to verovatno neće uspjeti. Ali pokušajte par puta. Ako uradite tačno, uspeće vam. Znači, prvo tražimo da imamo, na primjer, da je na mestu, koja je ovde zelena, naranđasta, žuta, da je ovde zelena, naranđasta, žuta, bilo kako je okrenuta. Znači, mi nemamo tako. Znači, sad, ako imate kao ja što imam, onda radite bilo kako ovaj algoritam. Znači, okrenem, podignem, okrenem opet, podignem, vratim, spustim, vratim, spustim. Kao što vidite, sad sam dobio jedan ovaj, ali samo taj jedan, svi ostali su mi razbacani. I onda tamo gde je taj jedan, treba on da vam bude ovde, ja mislim. I onda radite ovo. Pustim, okrenem, vratim. Isti algoritam, znači ovako i ovako. I kao što vidite, sada imam dva ova, a ova su na mestu, samo nisu, vidite, znači tu je naranđasto, plavo, žuta, ali nije okrenuta kako treba. Ali, znači, sada radite ovaj algoritam. Znači, spustim, pomerim, podignem, vratim. Spustim, pomerim, podignem, vratim. Na kraju je mnogo bitno da vratite. Znači, i onda imate ovo tu osklopljeno. Okrenete ovako. Znači, sada izgleda kao da je rasklopljeno, ali nije. Spustim, pomerim, podignem, vratim, spustim, pomerim, podignem, vratim, spustim, pomerim, podignem, vratim i spustim, pomerim, podignem, vratim. I kao što vidite, sada sam sklopio Rubikonovu kocku. I vi to morate raditi ako imate, ne mora uopšte da vam bude jedna ta kako treba. Znači, ovako, znači, mogu sve da vam budu, znači sad ja ovo radim, ali ću to da vratim. Znači, mogu sve da vam budu, kao što vidite, ovako. I vi ako uradite taj algoritam, sve će vam biti na mestu. Znači, sad ću ja to da vratim, zato što ako to radite, mislim, kad tako uradite na kraju, ništa vam neće biti, to je samo čisto varanje, ali ako to uradite, na primjer, dok vam je kocka nije skroz složena,
onda može da se desi do kvara kocke i da nikad ne možete da je sklopite. I kao što vidite, ja sam sklopio kocku i ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Lajkujte, šerujte, pišite u komentare da li ste uspeli, a ako niste, napišite šta vam se desilo, ja ću probati da vam objasnim, ako ne, ništa. I to bi bilo to. Poz!